Ono što moram da te priupitam pre nego što malo kategorije na Armagedonu isto analiziramo, Marko Bojković, momak koji iz Srbije koji isto nastupa na Armagedonu u tvojoj kategoriji, u nekim postavima, između ostalog i kod mene u intervju pre Armagedona te prozvao, priželjkivo je meč sa tobom. Kakav je tvoj komentar na njegovo ponašanje i kakav je tvoj komentar na njegovu borbu koju ima na Armagedonu? Znaš kako, ja ne znam da su to sad njegove ideje ili ideje njegovog tima koji smatraju da povlačenje takvih poteza mogu da njemu doprinesu. Ja sam Marka upoznao, ispred hotela smo se prvi put videli, posle smo se videli tamo na merenju. Dečko je bio skroz normalan, pristojan u komunikaciji, znači uopšte nisam video nikakvu lošu nameru u komunikaciji sa njim. Posle vidim intervjue, znaš kako, ja imam 26 godina, on ima 18. Meni ne priliči da ja sad pričam nešto zarad podizanja nekog publiciteta, da bi neko sad nešto se uspalio tu, što ja ću nekog da prebijem, da nokautiram, da neko zna ovo ili ono ili ne zna ništa. Tako da to je shodno njegovim godinama. On ima 18 godina, on ima potrebu da se dokaže. Koliko sam ja shvatio, on je došao iz neke male sredine u Beograd da trenira i prosto način da se ti afirmišeš je da prozivaš nekog ili pobediš na kraju krajeva nekog koji je medijski Zastupljenije. zastupljeniji, ima neku veću vidljivost od tebe. Ja to totalno razumem, uopšte mu ne uzimam za zlo, niti lično ništa, samo moramo stvari da postavimo onako kako jesu. Istina se uvek mora reći kakva jeste, tako da ja mu zaista ništa ne zameram, on ima 18 godina i to je njegovo, ali znaš kako, evo sad, kad uzmemo i raščlanimo sve, znači skinemo sav taj hype, društvene mreže i ostalo. Marko ima 10 amaterskih mečeva, 10 pobjeda svaka čast. Boriš se protiv amaterskih boraca. Imaš jedan semi pro meč protiv Slovenca koji ima 0-1. Pored toga, ima komentare tih ljudi koji ga podržavaju vratno iz njegovog mesta. I to mu ne daje kredibilitet da, mislim, koji je njegov ulog? Ja sada se borim čovjek koji ima 0-0 profi skor. A ja stavljam svoj skor od 7-2. Zašto bi ja rizikom visio? Vidi, u ovom sportu svako može da izgubi. Mogu ja da izgubim u Da, njega. situacija gde on dobija u slučaju pobede. Zašto bi se borio ovako? Nek pobedi 2-3 meča, nek se afirmiše, nek još malo podigne hype, neka organizacija bude zainteresovana da se on i ja borimo i više ćemo para zajedno zaraditi. A i normalno, kako vreme bude prolazilo, on će biti kvalitetniji, ja ću biti još spremniji, tako da ćemo samo bolji meč da pružimo. Znaš, tako da, lepo je to, Nova lepa je logika. ta priča, ej, prebiću Terzića, prebiću Luku, 30-40%, gledam, ja sve te pratim, znači nisam nekako, ja sve volim da vidim i da analiziram ko šta radi. Znaš, super je to sve ako nas sve prebije, ali ako nas ne prebije, šta ćemo sa tolikim rečima? Šta Jer misliš o ti za svaku Milivanoviću? izgovorenu reč, nosiš neki teret, znaš. Tako i može kroz karijeru da prati svaka reč koju na početku kažeš, kaže može ti ostane nek, Super da je te to, i prati. Conor je pričao pa je uspeo, mnogo ljudi je isto pričalo pa nisu uspeli. Znaš, ne treba na taj način neki skretati. Ja mogu da razumijem da on sad ima par profesionalnih pobjeda, pa neki nokauti dobri nekim zvučnim imenima. To mogu da razumijem, kao na primjer evo Tobias Harila iz Švedske. Dečko gasi sve On živo, ubica. ozbiljne mečeve, ozbiljan broj mečeva, ozbiljni protivnici. I on proziva, on ima kredibilitet da proziva. Znaš, ali opet kao što rekoh, kad vamo staviš te amaterske mečeve, jedan semi pro meč, komentare na društvenim mrežama, gde se osetiš kao da si nešto vredniji, mislim, svi se mi ostimo, to je poenta društvenih mreža, da se prikažeš u nekom boljem svetlu Jedna i velika iluzija. da te drugi ljudi, da te drugi ljudi uzdižu, znaš. Svi mi Tako upadnemo je, u taj tako je. vir. To je prosto normalno, ali treba ostati na zemlji.